Poželjno je znati šta se događa u izvoru, kakvi problemi su u Crnoklištu, recimo, kakvi su problemi u Ragodešu. Voleli bi da znamo, mislim, ja iz tog ugla tako i gledam. Tako da na neki način jedan drugome možda možemo pomognemo oko realizacije nekih problema. Kao recimo u ovom trenutku kod nas Ragodeš ima problem sa putem, gde ćemo mi da im pomognemo i uvek smo za da budemo usko vezani jedni za druge. To je i Rudinje, gde će, ja pričam konkretno oko Temsko, i Rudinje isto ima jednu deonicu koju će isto da im prepomognemo. Tu smo doterali oko 1500 kubika asfaltne strugotine, gde će to da im i ponudimo da oni ljudi odrade svoje puteve.